Pozdrav ljudi, s vama ponovo Arnet sa Gamer1423. Trenutno sam sa svojim kolegom kojeg nećemo imenovati u ovom videu. Znači, pripremili smo jedan prank, odnosno šal za svog prijatelja i kolegu Jucu. Čekamo da danas on dođe pa ćemo ga malo isprepadat. Video će izgledat sigurno opasno, nemojte se brinuti, sve su atrape korištene i nije ništa bilo opasno, sve vrijeme je bilo pod kontrolom. Sve je prolazi to sve, dobro. Zdravo, zdravo. Ti šta ima? Ti jedan dobar došli. Ha? To mrzim, brate. Ma ne ljubav, samo lici. A možda s tim što je stvarno, žrtva. To se ne zna. Djeluj mi sazna. A kad se sazna ne valja, brate, ja sam malo krutka maltretirao, brate, što je cuku divno. A on da vas cilj rekao, brate. Toču, brate, ne može tu, jarane, mačke, cuke dirat, brate, koja tu udavio. Ne treba nigdje, ja sam imao špakovce za godinu, te brate ostalo. Ma ubio sam sveca. Stvarno on je pretjeru malo bio, ba nije ništa nešto ne radio tako da je bio, ono... Ma ne smiješ dirat, brate, to je životinje, brate, predamnom dirat, pa polomio ti noge. To je rane, možda ima neka, možda svijest grubo postupio, ali rane nekad kad vidiš šta radiš, brate. Zamisleno igraš sad San Andreas, ti nafuraš se, ti neki gangster izađu, da, nafura to, muzika nafura čovjeka, kamo li ovako neke igrice koje su dosta realne. Dobro imaš. Treba ti još jedan da malo te smirite, tenziju u temu, to je rada. Znaš sam uvijek, ono ekstrem, Pa super je to, sve samo neka zarga stvarno. Pa dobro što... Malo ono preješ granicu. Malo vidiš šta, strašno. Ti čovjeka sad bude rade. Ne znam da ti. Ako je to što jest... Šta je sad da kažeš? Šta je, ono, nema... Sačekaj, nemoj... No, ti sad dižeš tenzije, brate. Ne dižeš to da kažeš. Ti dižeš šta je da ješ, šta da gras? Pa nije niče veze, šta sad znači to da on jeste tako da kaže, jeste tako je ti, šta bi sad ti? Pa da ga ubijem ja, evo. A ne mora niče veze. Pa šta si, gledaj, jesi stvar. Čekaj, stani ba ti, šta ti, pa ti mi sad pritiš, šta mi ti pritiš sad diže? Ma niče veze da rade. Jeba, nema mi, šta ba, što želi tebe, ali ti znači isto mišljenje ko imam. Šta niđe veze, ja kaže, daj tamo lika se sve negdje na ulici, ne znaš kako ono sad ovdje ti preostale kod mene ulici. Nije problem, uši njega sad. Ajde da te vidim, aj šta je? Pa šta? Šta je? Šta meni, šta je? Baš, šta je? Šta je? Šta je, ušitiram, šta je? Ništa, ja ne. Nemojmo, smir se, smir se. Dobro, šala, Jel to ono? To, brate. To sam sipimo. To sam ti pitao, ja sam ti rekao da je ljudi, ide skrivena kamera. I završili smo prank, mislim da smo dobro isplanirali i dobro uradili, Jure, znate kako mi... Dobro je bio. Na kraju smo se svi tresli, bilo je malo... I moram napomenuti da bi mi Juca, znači u pravoj situaciji spasio život, skočio je na čovjeka s pištoljem, tako da to je nešto. Šta ćeš pa? Ima puka neka za ovo video, ne treba dirat životinje, ne treba dirat ljude, može vas neko ovako likvidirat. U ovom slučaju, vaš likvidator koji je u stvari jedan ekstra dečko, zna se nekad nasmijeti, ali sad neće. Ostaje ulaz svoj ozbiljan. Vidimo se drugi put, ako vam se svidio video, komentarište dole šta imate. Ćao, čao. Sad te drugo trebalo da se upali, brate. A ne mogu, znaš, moram nešto ima konkretno za izgleda. Tresam sad ja radim, tresam sad. Pa tresam se ja sam se